Poštovani građani Srbije, poštovani i dragi moji sugrađani ovde u Čačku, pomaže Bog svima. Najavio sam da ću u subotu 2. maja u 18 sati kao lični čin pobune izaći na gradski trg u Čačku i protestovati. Želim ovim povodom i da obrazložim ovu svoju odluku. Kao što sam već rekao i ponovit ću, za mene policijski čas više ne važi i ne postoji. Sve dok svi oni plaćenici Srpske napredne stranke koji se slobodno šetaju i orgijaju po Srbiji za vreme policijskog časa ne budu uhapšeni i kažnjeni. Vreme je da pokažemo bunt i da se pobunimo protiv ove nenormalne vlasti. Dosta je bilo i nemamo više gde da se povlačimo. Ja imam obavezu da kao građanin pod svojim imenom i prezimenom izađem na ulicu i nastavim proteste koje smo svi zajedno počeli svake večeri od 20 sati i 5 minuta sa naših terasa, prozora i dvorišta praveći buku protiv tiranije i da ovaj protest nastavim na ulici i to u gradu Čačku odakle uvek sve počinjalo pa će i sada početi, jer je dozlogrdilo. Zaista, nemamo više gde da se povlačimo. Ovo je moj lični čin pobune. Ne pozivam nikoga drugog da mi se priključi. Ne pozivam se ni na poslanički imunitet. Spreman sam da preuzmem svaku ličnu odgovornost. Ono što je za mene ovde najvažnije, jeste da je danas ključno da svako od nas pokaže svoju ličnu pobunu protiv ove vlasti. Posramili su me svi oni stanari onih zgrada u Novom Sadu i Beogradu koji su se onako hrabro usprotivili onim nepoznatim došljacima koji su im upali u zgrade i otišli na krovove da odatle emituju svoje govore mržnje i obračuna sa svakim ko drugačije misli. Posebno ona hrabra Beograđanka koja im je u lice rekla neću više da vas vidim u našem kraju. Vreme da svako od nas ustane, ispravi kičmu i pokaže zube ovoj vlasti. Vreme je da se svako od nas suprotstavi dok ne bude kasno, dok ne počnu da nam ulaze po kućama, a spremni su na sve. Jasno mi je naravno na što su sve spremni. Jasno mi je i da sutra mogu baciti svoje provokatore, mogu napraviti incidente, mogu pokušati da me po ko zna koji put lažno optuže i diskredituju. Oni su spremni očito i da izazovu građanski rat u našem narodu i državi samo da bi po svaku cenu sačuvali svoju kriminalnu i lopovsku vlast. Ali mi više ne možemo nazad. Nemam iluziju da li ću sutra biti sam ili sa nekoliko prijatelja, niti je to uopšte bitno. Samo je važno da pokažemo da se mi sa ovim ne mirimo, da ovako više ne može i da mi više nećemo da trpimo ovo gaženje našeg dostojanstva i vređanje našeg zdravog razuma od strane ove nenormalne vlasti. Zato sutra, 2. maja, u 18 sati izlazim na gradski trg u Čačku. Da me ne bi bilo sramota od sobstvene dece. Jer će me pitati jednoga dana, a kako ste dozvolili da ono zlo toliko dugo traje? Neću da me bude sramota. Hoću da se pod svojim imenom i svojim i njihovim prezimenom pobunim javno. Ne mora znači da ću bilo šta da uspem sutra, ali ćemo svi zajedno, onoga trenutka kada se svi zajedno i pobunimo, uspeti. Ovo nema veze ni sa kakvom politikom. Ovo sutra nije nikakav stranački skup. Ja ovde želim samo da pokažem da ih se ne plašim i da više neću da im se sklanjam. I to je moja poruka i to je početak našeg izlaska na ulice.
I ovi protesti koji svako veče od 20.05 traju sa svih naših prozora, balkona i dvorišta u čitavoj Srbiji neće stati dok konačno ne završimo sa ovim lopovima i kriminalcima i zaustavimo političku mafiju koja danas vlada Srbijom. Zato, poštovani prijatelji, ova stvar mora da se istera do kraja. I ovo neće uraditi niko drugi umjesto nas. Mi smo kovači svoje slobode. A kada nepravda postane zakon, pobuna postaje naša dužnost. Poštovani građani Srbije, pomaže Bog svima. Obraćam vam se varedno iz razloga što smo iz više međunarodnih izvora, praktično različitih i odvojenih medijskih kuća iz Austrije, Nemačke i Rusije, nažalost dobili potvrdu o onome o čemu smo dugo sumnjali, da postoji jedan tajni ugovor između vlade Srbije i vlade Austrije o vraćanju svih onih migranata koji ne mogu da dobiju azil u Austriji nazad u Srbiju. Ovome je prvi put progovorio bivši ministar unutrašnjih poslova Austrije Herbert Kitzkel u tamošnjoj predizbornoj kampanji u septembru mesecu prošle godine. Kao narodni poslanik u više navrata postavljao sam pitanje svim nadležnima u Republici Srbiji da li je to tačno i da li postoji jedan takav tajni ugovor i koga je potpisao u ime vlade Republike Srbije. Ovih dana i to je otkriveno. Naime, u odgovoru aktuelnog ministra unutrašnjih poslova Austrije na pitanje tamošnjih parlamentaraca jasno je potvrđeno postojanje jednog ovakvog tajnog ugovora i da ga je sa srpske strane potpisao lično aktuelni ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Ono što je posebno karakteristično u ovom odgovoru Ministarstva unutrašnjih poslova Austrije jeste da su se obe strane dogovorile da će ovaj radni sporazum i sve informacije o njemu biti predmet ćutanja sa obe strane. Poštovani građani Srbije, pitam vas, da li vas je iko ikada konsultovao o tome da li ste da se svi migranti koji ne mogu da dobiju azil u drugim zapadnim zemljama vrate nazad u Srbiju? Ko je ikada o ovome glasao na izborima? Ovo vas pitam bez obzira na vaše političko, stranačko i bilo kakvo drugo opredeljenje. Da li smo kao građani Srbije pitani da se izjasnimo na referendumu da li želimo da Srbija postane najveći azilanski centar u Evropi i da svi oni migranti koji ne mogu da dobiju azil u zapadnim državama budu vraćeni u Srbiju? Ko je to dakle potpisao u naše ime? Kada je vlada Republike Srbije o ovome odlučivala? Da li je postojanje jednog ovakvog ugovora poslato u Narodnu skupštinu Republike Srbije na ratifikaciju? A znamo da nije i da Narodna skupština Republike Srbije nikada o ovome niti je raspravljala, niti odlučivala. Ko je dakle Nebojša Stefanović, lažni doktor nauka, čovjek koji je učinio krivično delo falsifikovanja javne isprave, odnosno svoje fakultetske diplome, jer fakultet koji on završio u Londonu nikada nije ni postojao, da ovako nešto potpisuje i da od Srbije pravi najveći azilanski centar u Evropi? Ono što mogu da odgovorno tvrdim na kraju kao narodni poslanik i predsjednik Srpskog pokreta Dveri, da ovako nešto mi jednostavno u Srbiji nećemo dozvoliti. Nebojša Stefanović je zbog urušavanja nacionalne bezbednosti Srbije morati i krivično da odgovara, a svaki ovakav i mnogi drugi tajni ugovori koje je potpisala ova kriminalna vlada Republike Srbije bit će poništeni kada oni padnu sa vlasti. Poštovani građani Srbije, u ime Srpskog pokreta Dveri i u svoje lično ime, obavezujem se da Srbija neće postati najveći azilanski centar u Evropi i da će svaki ovakav ugovor ili politička ideja da oni koji neće da prihvate migrante
u zapadnoj Europi, isporuče ih nazad ovdje na Balkan i konkretno u Srbiju, jednostavno sa naše strane biti odbijena. Ovo je pitanje srpske nacionalne i državne bezbednosti, ne možemo se sa ovim igrati i trajno naseljavanje migranata u Srbiju, a posebno ideja da će migranti rešiti problem bele kuge u Srbiji, za nas je apsolutno neprihvatljiva. Nebojša Stefanović, zbog svega što je radio, a posebno zbog ovog potpisa na ovaj tajni ugovor, morat će i krivično da odgovara.